Svakako da je teško zato što ja svaki dan prolazim pored moje njive i tamo radi neko drugi čovjek. Oteto. Prokleto. Danas smo u Zrenjaninu lepim povodom. Na osnovu minulog rada, ako mogu tako da kažem, Udruženja građana Srpska liga i na osnovu velikog broja poziva iz cele Srbije našim kancelarijama, došlo je do, za mene, lepog jednog trenutka u životu Srpske lige. Oštećeni građani i stanovnici Zrenjanina i okolnih mesta su nas pozvali i iskazali su spremnost da naprave odeljenje ili kancelariju Srpske lige u svom gradu. Ovo je, kao što sam rekao, i više nego lep poziv i srećna okolnost da se pokazuje da smo u pravu svo ovo vreme unazad i da ima toliko zainteresovanih ljudi za povraćaj imovine, da evo krećemo sada u našu kampanju otvaranja kancelarija po Srbiji. Nema predaje, idemo dalje, naši zahtevi su i dalje unisoni. Znači, naturalna restitucija, supstitucija i tržišno izračunavanje obeštećenja za otetu imovinu. Jednom rečju, ne želimo više da budemo građani drugog reda i definitivno hoćemo da budemo i stajemo iza zahteva da nema više diskriminacije. Ovako, ja sam Sorel Pankarićan, dolazim iz Sutjeske, to je opština Sečanj. Konkretno, mojoj porodici je oduzeta imovina, u stvari poljoprivredno zemljište. Oduzeto je prvo, u tih 40-ih i 45. pa posle toga 53. To nešto od 53. je vraćeno, ali ova većina što je ostala, ta prva, to nam nije vraćeno. Naša zemlja konkretno, je data nije ušla u komasacionu masu, nego je ušla i otešla je u privatne posjede. Sad, mi i još par porodica iz Sutjeske koji su u istom problemu, potražujemo to našu imovinu nazad. Ne potražujemo konkretno, jer mi znamo da ne možemo da dobijemo to zemljište koje je sad trenutno možda je 5. 6. vlasnik tu. Mi konkretno potražujemo da od državne svojine, da istu klasu, sve isto da nam se vrati oduzeta imovina. To je jedino. Poručujem da isto kao evo i ja ovde i svi mi ovde što smo se okupili da se složimo i da izađemo, da pokažemo koliko nas ima, jer stvarno znam da nas ima dosta koji smo u istom problemu, a ne znam zašto dosta njih ćute i niko ne reaguje na sve to. Tako da, eto, poručio bi da se složimo i da vidimo, da se nađe rešenje, da se izmenja taj zakon, da se napravi kompromis, pošto, mislim, nemam ništa protiv verskih zajednica, ali oni su dobili, dobili su imovinu i drugi još koji su bili u komasaciji dobili su, nazad. Jedino smo mi, šta smo mi, građani drugog, trećeg, ja smatram da sam diskriminisan, ne znam šta da vam kažem, mislim, građanin kojeg sam reda, trećeg, petog, ne znam ni ja. Eto. Poručujem svima da moramo da se borimo zajedno, da stignemo do našeg cilja, da nam se vrati to što nam je konkretno mom pradedi oduzeto. Eto, otac mi je živ, on je još uvek tu sam ja, brat, ima nas, porodica je velika, ima dosta nas kojima treba još to da se vrati i živimo bez toga, još uvek. Danas su se okupili naslednici opljačkane imovine koja je počela pljačkom komunista od 1945. a nažalost sve to traje i dana današnjih 80 godina kasnije. Politička volja ne postoji poslednjih 30 godina. I da samo podsjetim da je Berlinski zid pao 1989. godine
I civilizacijski čin, što je i svet očekivao od nas, je da prva stvar koja bude u tom padu jeste vraćanje opljačkane imovine. I to se i desilo u istočnoj Evropi. Imamo pozitivnih primjera, kakve, na primjer, Češka, koja je, zahvaljujući velikom Havelu, tu imovinu svojim građanima koji su nepravedno opljačkani, vratila za možda, ajde kažem, nekim rok od par meseci. Tamo je bilo volje u većini zemalja našeg okruženja koji su bili pod sovjetskim blokom, restitucija uspešno završena pre više od 20 godina. Naši sledeći koraci su da se organizujemo, povežemo i krenemo i mi oštećeni. Mi već uveliko četvrta, postoji već i peta generacija koja očekuje da im se vrati nasledstvo. Planiramo da se povežemo, organizujemo i vidimo kako kao jedna zajednica ljudi sa istim problemom možemo da se izborimo. Moram da napomenem da je podneto zvanično negde, ne zna se tačno broj, ali to je negde 80.000 zahteva. Smatra se da mnogi nisu podneli zahteve, tako da je otprilike neka procena da oko 150.000 porodica u Srbiji oštećeno po ovom zakonu, znači opljačkano. Kada to pomnožite sa brojem članova domaćinstva, dolazi se do neke populacije od 400.000, možda i više ljudi, što je zapravo 10% biračkog tela, koje se nije udostojila ni jedna politička stranka, ni mainstream političari, da nas se sete i da pitaju kako smo, da li planiraju da reše ovaj problem, da li žele Srbiju da dovedu u civilizaciju, da li žele da budu pošteni političari, da li žele da država bude poštena zemlja. Jer ako se problem restitucije ne reši, to bi značilo da je bilo ko dođe na sledeću vlast legalizovao pljačku i priznao to. A posledice toga su jasne. Znači, ne radi se ovde samo o našoj imovini. Radi se o posledicama nečinjenja po pitanju usuđivanja kriminala koji se zove pljačka. Danas to vidimo da ta pljačka kreće ponovo. Pogledajte samo zakon o eksproprijaciji. Znači, sada se dešava isto ono što je počelo od 45. da će država imati pravo ako se nekom tajkunu ili nekom njihovom omiljenom liku dopadne vaša imovina, imaće pravo da je otmu. A sve je to posledica toga što smo mi upozoravali i naši preci da se nepravda mora ispraviti, da se mora osuditi ta pljačka, da se isto to ne bi ponavljalo. Starim vlasnicima poručujem da budu optimisti, da se pokrenu, jer pravda i pravo je na našoj strani. Danas smo zanimljeni povodom jednog jako bitnog skupa, a to je, evo da je udruženje Srpska liga, da je počelo da se prebacuje na jedan viši nivo, da se centralizujemo po pitanju problema restitucije i vraćanja oduzete imovine nakon 45. godine. Ja moram evo da kažem da ova otimačina ne samo dece, već i zemlje potiče iz jedne te iste kuhinje i da je potrebno eto što više da se prikupljamo, da se množimo, ako tako mogu da kažem. Moram da priznam da informacije koje sam sada dobio na ovom skupu da su za mene u najmanju ruku šokantne. Kada sam čuo da je zapravo mnogo ljudi i ubijeno nakon Drugog svjetskog rata, tokom ovog prokletog komunizma koji još uvijek nije ispario iz ove zemlje. Ljudi su bili ubijani zbog imovine, ljudima je na najbestijalniji način oduzimana imovina i ono što je najveći problem, koliko ovde mogu da primetim, je da još uvijek država nije našla za shodno da se ozbiljno pozabavi ovom tematikom, da se tim ljudima vrati oteta imovina. Ja ovde vidim da je ovde cifra preko 100-200 hiljada domaćinstava da ima ovaj problem i moram da priznam da sam zaista šokiran sve ono što sam večeras čuo. Poručio bih svim građanima čija je imovina oteta da nikada ne odustanu, da još više smognu snage da se bore za svoju dedovinu, ako tako mogu to da nazovem. Nešto što su naši preci godinama sticali, nešto što su naši preci godinama stvarali, krvavo se borili da bi naše dece danas omogućili da mogu da žive na svojoj zemlji. Te naše pretke ne bismo smeli zapravo
da ih izneverimo u ovoj borbi. I ono što bih poručio je da nikada ova borba ne sme da stane, da se još više ljudi budi i da krene da se bori za svoju imovinu. Jer opet kažem, opet ću ponoviti, smatram da javnost Republike Srbije nije dovoljno čula o ovom problemu, da je ovo stavljeno neki zapećak, da se ovde zaista se desile neke stvari za koje, opet ću ponoviti, sam zaista šokiran kako i na koji način je država oduzimala imovinu građanima. Dolazim iz Banatskog Novog Sela. Moj predak je nacionalizovana mu je celokupna imovina zgrada, 2 placa u selu i celokupno poljoprivredno zemljište. Inače, on je 44. godine ubijen sa 7 meštana. Uglavnom, potražujem zemlju i zgradu jednu koja je u međuvremenu, nažalost, prodata 92. godine po nekom Miloševićevom zakonu, ali na sreću polovina je prodate, a polovina još je u vlasništvu države. Međutim, zahtev za restituciju sam podneo 2013. i verovali ili ne, do sad nisam bio pozvan na raspravu ili na nikakav dogovor i očekujem da će se vratiti u naturi i blago rečeno očekujem da se ovaj zakon dotera, jer u ovakvom obliku teško da će, tu treba samo malo političke volje da se jedna rečenica promeni. Umesto moje imovine da se vrati odgovarajuća druga imovina po sistemu crkvene restitucije. To je to. Svakako da je teško zato što ja svaki dan prolazim pored moje njive i tamo radi neko drugi čovjek. I kad razmislim, pa zašto je njemu, on ima pravo da koristi moju zemlju, a ja ne mogu da koristim moju zemlju. I ja sam svestan da ne treba praviti drugu nepravdu vraćajući od tih novih vlasnika. Neka država vrati odgovarajuću zemlju normalno, isto kvaliteta, ali na drugom mestu. Jer konkretno u Banatskom Novom Selu, u katastarskoj opštini, ima duplo više državne zemlje koja može sutra da se vrati. Pitanje je samo, opet ponavljam se, političke volje da se promeni jedna rečenica i stvar bi bila u redu. Ovo nije jedinstven slučaj, recimo ja za Novo Selo pričam. Tu ima dosta ljudi koji sad su već neki i nisu ni više živi. Sad naslednici očekuju da se ta nepravda jednom ispravi. Danas smo u Zrenjaninu održali jedan konstruktivan sastanak sa naslednicima ranijih vlasnika oduzete ili da kažem otete imovine. To su divni ljudi koji ne žele ništa tuđe, žele da vrate samo ono što je njihovo, što pripada njihovim porodicama i ono što smo mogli da saznamo od danas od građana Zrenjanina, da oni dele sudbinu svih onih vlasnika koji nailaze na barijere pred Agencijom za restituciju i pred državom. Oni svakodnevno prolaze pored svojih njiva, pored svojih objekata, lokala. Te lokale eksploatiše neko drugi ili njima znana ili neznana lica. Dakle, nekada su to zakupci, nekada je to država. Dakle, ono što je zajedničko za sve njih je da ih Agencija za restituciju apsolutno ignoriše, da njihovi predmeti stoje godinama nerešeni, da ih niko ne obaveštava, niko ih ne poziva i oni se zapravo s razlogom pitaju šta je posredi, šta je u pozadini. U pozadini može biti činjenica da svo poljoprivredno zemljište koje potražuju
je zapravo na neki način u rukama tajkuna ili ljudi bliskih vlasti i da će to biti predmet čerupanja, a kada dođu njihovi predmeti i njihovi zahtevi na red, njima će biti rečeno da nema više ništa u poljoprivrednom fondu, da je ta zemljište iz javne svojine otuđeno i oni će biti obeštećeni sa ovim sramnim obaveznicama i primjenom koeficijenta 0,15, tako da imovinu velike vrednosti, to je nekoliko desetina i nekoliko stotina jutara koje pojedinačno potražuju, znači na konto toga neće moći da dobiju protivvrednost ni 2 jutra po tržišnoj ceni. Dakle, ako potražujete 100 jutara, a znamo da je jedno jutro od 8 do 10.000 eura, vi ćete sada dobiti neke obaveznice od 25 ili 50.000 eura, znači nećete moći da kupite 2 do 3 jutra. Dakle, to ne samo da nije istorijsko ispravljanje nepravde, nego je činjenje nove nepravde prema svim tim ljudima i svim tim porodicama i ja ih pozivam da u svojoj borbi budu organizovani, da budu dosledni, da koriste sve sudske, da kažem, instance u ovom postupku, one upravne mehanizme kojima bi štitili svoja prava, pa ćemo videti šta možemo operativno da uradimo u narednom periodu. Treba vršiti pritisak na institucije, treba vršiti pritisak na Agenciju za restituciju. Dakle, ta institucija mora da čuje glas svih ljudi kojima je povređeno pravo na raspravljanje u razumnom roku, jer ne može jedan upravni postupak trajati 10 godina, a da ne postoji upravni akt. Za sve to vreme neko njihovu imovinu eksploatiše, neko tu imovinu prodaje i oni će na kraju doći u situaciju da nema šta da im se vrati. Ako je to cilj države, da se tim ljudima ne vrati ništa, onda neko treba da izađe, da to kaže i da preuzme odgovornost za tu faktičku situaciju koja će nastati. Ja želim da verujem da do toga neće doći, a to možemo da sprečimo samo, znači, ako smo organizovani i ako koristimo sve raspoložive pravne instrumente. Pozivam ljude, znači, da se organizuju i da zajedničkim snagama predupredimo ovaj talas nove pljačke koji je očigledno posredi od 2000. godine, a slobodno možemo reći od 2012. godine, jer ovi poslednji zahtevi koji su podneti 2012. godine agenciji do danas nisu rešeni. A nasuprot tome imamo friziranu statistiku i imamo činjenicu da predstavnici Agencije za restituciju izlaze u javnosti, u mediji i kažu da je 80% zahteva pozitivno rešeno. Pa mi postavljamo pitanje od čega 80%? Kojih 80%? Kojih, ako u svakom gradu, u svakom mestu možete da pronađete ljude, da vidite ljude koji su nezadovoljni i koji kažu ja imam zahtev pred Agencijom za restituciju po kome nije rešeno. Da ne govorim da u različitim gradovima i industrijskim zonama Vlada Republike Srbije otuđuje to zemljište u korist stranih investitora. Dakle, to bi bilo fair, ali pod uslovom da naslednici ranijih vlasnika budu pravično obeštećeni. I ova rešenja koja se odnose na novčano obeštećenje su nesramna, ona su poražavajuća. Dakle, to nije nikakav ekvivalent sa stvarnom vrednošću njihove imovine, niti je u korespondenciji sa vrednosti koje je procenila poreska uprava. Dakle, to je nova pljačka.